Anđela Sazdanović još jedna je devojka koja je pobedila tešku bolest. Kao i Teodora Tasić, o kojoj smo nedavno govorili, ova devojka je prošla kroz najteže momente u životu. Dve teške operacije u Beogradu i jednu u Americi. Sve je krenulo od nekih bolova u stomaku. Nakon toga smo pretpostavili da je nešto možda malo više od toga. Samo saznanje je bilo jako čudno, jer mogu da kažem da kada svi gledamo televizor i gledamo tuđe probleme, uopšte ne izgleda kao da to može nama da se desi. I onda u trenutku kad čujemo šta se dešava, stvarno je ono šok. To je bio tumor sa sarkom u stomaku, ali bio je u kapsuli, ali je bio problem što je glavna krvna trbušna aorta išla kroz njega i onda nije moglo da se reši baš samo operacijom. Lečenje je započelo u Tiršovoj, jednoj od najznačajnijih medicinskih institucija u Srbiji i regionu. Anđela kaže da je ubrzo usledila prva operacija koja nije uspela. Posle toga sam imala hemoterapije i još jedan pokušaj operacije koji također nije uspeo. Posle toga imamo još par hemoterapija i 30 zračenja i posle toga napokon nalazimo put koji nas vodi do Amerike, gde je bila poslednja uspela operacija. Mi smo očekivali da imamo neke troškove, logično, i kao bili smo spremni na to, logično, i u hodu shvatamo da nas to ništa neće da košta, jer slavne ličnosti Amerike kao humanitarnim gestovima podržavaju tu bolnicu i oni plaćaju sve operacije tamo, tako da ljudi iz ostalih zemalja apsolutno ništa ne plaćaju. I tamo smo upoznali dosta ljude iz sveta. Mislim da je bio jedan dečak mali iz Turske, devojčica iz Kine i onako baš su bili super, bili su s nama u hotelu. Podršku je imala sa svih strana, posebno od porodice i prijatelja, a utehu i snagu, kako nam je rekla, dobijala je od svoje sestre. Zanimljivo, najteži trenutak u Anđelinoj i borbi njene porodice nije bio odlazak u operacionu salu, a ova pozitivna devojka vraća sećanja i prepričava jedan potresan događaj iz Tiršove. Najgori trenutak u svemu tome je odlazak na moju drugu operaciju. Mislim, odlazak kao odlazak na operaciju nije bio ništa specijalno, jer kao već sam imala jedno. Ali trenutak kada moram da krenem u operacijsku salu, otac još nije stigao do bolnice i vidim oca kako ulazi na glavnu kapiju i sestra koja sklanja moj stalak za infuziju da krenemo u operacijnu salu. I nisam praktično stigla ni da vidim oca pre nego što smo otišli u operaciju u salu. Danas je sve u redu, osjećanje je odlično posle izlečenja, ali tih godinu dana borbe, znači, bilo je baš teško. Tu je veliki broj hemoterapija, zračnih terapija, dve operacije u Beogradu, jednu u Americi gde je urodila plodom odlično. Sad smo prezadovoljni, naravno, posle svega toga. Anđela nakon perioda punog brige i neizvesnosti sada sa osmehom na licu govori o teškom periodu koji je ostavila iza sebe. Sad je sve super, iskreno, ono, živim punim plućima jer sam shvatila koliko je zapravo život važan. Ona i njen otac znaju kroz kakve muke prolaze deca i njihovi roditelji u periodu borbe za izlečenje i da je podrška možda i najvažnija u tom periodu. Zato i zovu na Zlatni septembar, kada se u Paraćinu očekuje veliki broj ljudi koji žele da daju vetar u leđa osobama koje se bore sa malignitetom. Da damo podršku svoj deci, pre svega, koja se bore sa problemom koje sam ja imala. I iskreno mislim da je sasvim u redu da svi dodemo i da pomognemo što više možemo. Pa ja želim da podržim tu decu koja se dan danas bore sa tom teškom, odnosno najtežom bolešću. I hteo bih, pošto sam prošao, odnosno prošli moja porodica i ja kroz sve to, da podržim eto tu akciju. Upućen sam o radu Nurdora u Beogradu, pošto sam i tamo proveo godinu dana na Tiršovoj, proveli smo, i želim da podržim tu akciju 27. septembra i da pozovem ljude i decu da što više
budu prisutni, da podržimo te najmlađe borce i da im pomognemo u njihovoj borbi. Anđela i Teodora su ambasadori Zlatnog septembra, manifestacija koja će po prvi put biti održana u Paraćinu. Pozivaju sve sugrađane, kao i meštane okolnih mesta, da se na platou u centru grada 27. septembra od 16 časova okupe i daju podršku svoj deci i njihovim roditeljima da istraju u toj teškoj borbi.